Kraj godine je idealno vreme kada sagledavamo sva dešavanja, nagrade za vina u različitim kategorijama, kao i vina koje su se posebno izdvojila u protekloj godini. Možda se nedovoljna pažnja pridaje rozeu, koji je bezrazložno u senci crvenih i belih vina, ali ne smemo da zaboravimo činjenicu da su nekada sva vina bila roze boje. Jedno od najaktuelnijih vinskih dešavanja koje je obeležilo ovu godinu je Novosadski sajam vina, koji je okupio preko 70 izlagača. U kategoriji roze vina, kao apsolutni pobednik proglašen je roze Vinarije Savina, od sorte Grenaš, koje se razlogom važi za jednu od najpogodnijih za roze vina. Ovaj pitki i lepršavi roze će vas odlično osvežiti u jesenjim danima, a ako ste ljubitelji leta, u boci boje lososa posetite Kastel Savina, koja će vam pružiti spektakularan pogled na Boku Kotorsku.